Dragi dame, dobro večer. Vama se obraćam i želim vam da vam 8. mart traje 365 dana u godini. Drugo, želim da poručim da sam zadovoljan i srećan što Pirot ima ovakav aktivizam žena, što se javljaju nevladine organizacije koje se bave ženskim pitanjima i želeo bih da i podržim u ime opštine Pirot da to radi u buduće i da im poručim da će imati od nas dostojnog partnera. Naravno, svake godine se povodom 8. marta organizuje ovakva slična izložba i veoma je bitno da postoji udruženje za očuvanje starih zanata, jer smo mi, čini mi se, u proteklom periodu kao zemlja uspeli da srušimo sve tradicije, pa smo na neki način udarili na porodicu. Došlo je vreme da se obnavljaju tradicije, da obnavljamo i one napuštene kuće i domove u selima, ali da obnavljamo i ove ručne radove. I drago mi je posebno što sam večeras čuo jedan izraz grad po meri žene. Mi smo dugo se trudimo da budemo grad po meri dece, ali ja mislim da je to potpuno modernim rečnikom rečeno kompatibilno. Grad po meri žena i grad po meri dece. Dakle, želim vam još jednom da vam 8. mart traje 365 dana u godini i želim da mi koji predstavljamo na neki način lokalnu vlast ili vašu jaču polovinu, vi našu lepšu polovinu, imamo međusobno razumevanje i poštovanje. Hvala vam.